A ovo gore i 10.000 ne košta. Tu se nekad sušili dresovi. I to nikome ne smeta. Da li komisija ovde izlazila da vidi sanitarije? Od kad stoji ova trska? Pogledajte ovo. Ako mu je tako kući, onda dobro. A, kanta ima. Ovaj toalet ne radi. Evo kako je ovde. Šta je to što ne možete da osetite miris? Paučina svuda. To je WC, toalet za gledalce sa istoka. Bar su mogli da isprave ovo. Ili komisiju nije interesovalo to. Da li je ovde uređeno čisto za ljude ili forma. Ovi oluci stoje od prošle puta. Evo, kese. I ovo stoji ovde. Pogledajte ovo. Samo čekaju radnike komunalca, ništa drugo. Ja ovdje ima malo, dobro. Ovo je ipak teren koji baci prašinu u oči za sve drugo članovima komisije. A zašto? Zato što u Srbiji ima malo kvalitetnih terena. A pogledajte iza gola. Evo to je. Je li ovo za prvu ligu? Ovako neuredno. Ova živa ograda je gotova. Evo gledajte ovu. Kako je zelena, a ova je propala. To niko ne zaliva. A dobro, korpus za smeće su postavili. To je dobro. Je li ovo ulaz za tribinu?
Da li su helikopterom sišli na stadion ovi članovi komisije? Kad se dolazi u kuću, kad dolaze gosti, to se očisti da bude čisto. Ovde je kora sve. Da, ovo je jedan WC za ove ljude. A za tamo, za sedenje, samo jedan tamo. Valjda su se ovde peli članovi komisije. Ovde su počistili malo. Su videli ovo članovi komisije? Su videli ovo? Semenke. Da nisu jeli članovi komisije ovo? Evo, gledajte. Ja sumnjam da su se oni peli ovdje.